Idemo sada do Vračara. Hram Svetog Save trebalo bi da bude otvoren ponovo za vernike, ali završen u oktobru mesecu. Za 3 godine država je dala oko 40 miliona evra. Rusi su dodali još 10, pa će konačno 85 godina duga gradnja biti završena. Ovaj narod počeo, narod neka završi. Da. I narod je počeo i narod će da završi. Čekanju je došao kraj. Posle više od 100 godina gradnje, hram Svetog Save za 2 meseca zasijeće u punom sjaju. On će biti ponos naš. Ponos svih malih i velikih i najvećih priložnika, jer će videti ono što su žrtvovali, da nisu žrtvovali uzaludno, niti na neke male stvari, nego na velike stvari kao što je ovaj Sveti hram. Ovo je na ponos svakom Srbinu, na ponos svakom pravoslavcu, ali svakom čoveku druge vere. I svakom čoveku druge vere, ovo je mesto za molitvu, mesto mira i teško će se ovakvo mesto u svetu naći. Teško da će ovakvo mesto u svetu moći da se pronađe koliko će lepo da bude za samo 2 meseca. Kada je reč o radovima, sledi postavljanje mermernih i granitnih podova, radovi na mozaiku skoro da su gotovi. Ovde kod nas je trenutno postavljeno 96% mozaika, 97,5% mozaika i ukupno ovde nedostaje još 2,5% mozaika i to ćemo u kratkom roku da završimo. Taj mozaik za ljude i za sve vas ovde, svaka ta pločica, ni jedna nije jednaka drugoj. Nema ih idealno ravnih. I one se na poseban način će na svetlu da se prelivaju. Hram Svetog Save moći će da primi 10.000 vernika, što ga svrstava među 3 najveća pravoslavna hrama u svetu, od kojih ni jedan nije veći od njega. Na neki poseban i posredan način hram Svetog Save postaje nova Sveta Sofija i sa ovom Bogorodicom iznad oltara, ali i sa koja je gotovo istovetna kopija ikone u Svetoj Sofiji. Dakle, postaje, kako je njegova svetost Patrijarh Irinej već rekao, neka vrsta nove Svete Sofije. Prvi čovek Srbije ističe da je ponosan što je država preuzela najveći teret za završetak izgradnje i u poslednjih nekoliko godina u gradnju uložila više nego u prethodnih nekoliko decenija. Samo u prethodne 3,5 godine mi smo uložili 43 miliona evra, dakle ubedljivo više nego što je u prethodnih 50 godina uloženo, govorimo o državi Srbiji. Ja se time dičim i ponosim. To je narod dao, narod je dao zato što je bila država efikasna, desetostruko snažnija nego što je bila i 2012. i 5. i 2000. i 95. i 85. i bilo kad. A kada kompletni radovi budu završeni, uslediće i svečano otvaranje. Očekujem da i ruski predsednik Vladimir Vladimirović bude sa nama ovde prilikom otvaranja hrama. To su dani kada mnogo toga obeležavamo i našu zajedničku pobedu u Drugom svetskom ratu i verujem da će naš narod sa velikom radošću dočekati otvaranje vrata našeg hrama. Prosto ne znate koji je lepši deo. Predsednik je istakao zahvalnost Rusiji na pomoći i podršci koju je uputila tokom izgradnje hrama, kao i ruskim stručnjacima koji učestvuju u njegovoj izgradnji, od kojih je dobio zanimljiv poklon. Ja sam dobio najlepši poklon od ljudi koji rade mozaik. Videli ste kako se on komplikovano radi. Ja sam dobio srpsku narodnu zastavu, a oni mogu da je okrenu i na drugu stranu i kako god hoće. Ali hvala vam mnogo. Na kraju, predsednik je poručio da će hram Svetog Save, kada bude završen, postati mesto okupljanja ne samo vernika, nego i svih drugih ljudi koji dolaze u Beograd i Srbiju. Manastir Visoki Dečani građen je u odnosu na hram Svetog Save samo 15 godina. 1348. godine završene su freske u manastiru koji je UNESCO uzeo pod zaštitu.
ili da li je? I ko štiti Visoke Dečane osim Italijana koji su i bukvalno ginuli u poslednjih 20 godina za ovu srpsku svetinju? Donekle nas je umirila vest koju smo dobili od oca Save Janjića, igumana Dečanskog, gde je zaustavljena gradnja magistralnog puta u neposrednoj blizini manastira. Šta se kod Dečana u ovom trenutku dešava i ima li rešenja za problem te nasilne gradnje koju sprovodi opština Dečani? Pitamo Živojinara Kočevića, novinara i direktora kulturnog centra u Gračanici. Dobro jutro, Živojine. Dobro jutro. Hteli smo da bude video veza, ali nažalost nije dobar signal ili kod vas ili kod nas. Da li su vesti nešto bolje? Je li definitivno stala gradnja kod Dečana? Da, jeste. Definitivno je stala gradnja kod Visokih Dečana. Mislim, to je bilo i nekako, da kažem, očekivano, ali taj pritisak, taj stalni pritisak mora da se održava u društvu koje je izuzetno opterećeno tim problemom šta Dečani znače nama i šta zapravo znače čovečanstvu, i oni jednostavno u proteklih ne samo 20 godina, nego od 41. na ovamo to traje urušavanje Dečana, oduzeta je ogromna zemlja i manastirsko imanje 46. na Vidovdan, zatim je sve to svedeno na jednu bašticu i postoje dva nivoa tog problema. Prvi je da Dečani budu potpuno beznačajni, drugi je da se oni pretvore u muzej i tako promijene vlasnika, a treći je ovaj koji je radikalan i koji zapravo stalno govori da ta ideologija je nastala u proteklih 20 ili 30 godina, da su Srbi oteli Albancima svetinje na Kosovo i Metohiji, pa i Dečane, i u srednjem veku. I to naravno izaziva stalne napade, minovacačke provokacije, prijetnje, zatim tu su bili islamisti pohapšeni ispred same kapije kuda treba da prođe taj put. Rešenja naravno ima, pitali ste. Rešenje je obilaznica sa druge strane zaštićene zone, jer podsjećam vas da se radi o zaštićenoj zoni koja je potvrđena i od međunarodnih i od lokalnih zakona, ali mi smo sada dospeli u situaciju da branimo zakone koje je usvojila Skupština Kosova i da se na njih pozivamo i da ih čuva, da se oni zapravo brane od onih koji su ih donijeli. Tako da je to sve jedan veliki apsurd, ali u osnovi Dečani su samo vrh problema Kosova i Metohije. Možete da zamislite kakva je situacija kada neki povratnik u Osojanu pokuša da rešava, recimo, to što nema struje. Ili, 7 dana, da. Da, da. Pa mi smo na vezi stalno i sa Svetlanom Stević, koja vodi humanitarnu organizaciju, dolazi nam Jarno Gujon i ljudi iz eparhije. Čujemo se sa vašim kolegama, prekjuče nam se uključio Darko Dimitrijević iz Goraždevca. I kao mi odavde iz Beograda kao nešto sagledavamo, ali to ne može da se naravno osjeti dok se ne ode na Kosovu i Metohiju. Samo za Dečane još da vas kratko pitam, Živojine, šta očekujete u stvari da će biti sada? Nekoliko puta su radovi počinjani i zaustavljeni. Jel može da se donese neko definitivno rešenje? Jel to što je američki ambasador intervenisao, jel to što je antropolog sa Cambridgea rekla da je to zločin prema Srpskoj pravoslavnoj crkvi? Jel to što je KFOR rekao da će štititi Dečane neka jača garancija nego pre? Ne radi se tu o garancijama. Tu se radi o tome da taj pritisak nešto sasvim prirodno i normalno i da će se on nastaviti. I ne postoji, da kažem, ni jedno mesto sa kog je upućeno više pomirljivih poruka dobrih namera, dobrih dela od Dečana prema Albancima, a suprotno je da zapravo se događa da je najviši pritisak, da je najveća moguća presija zapravo usmerena prema Visokim Dečanima. I to je taj paradoks života na Kosovo i Metohiji, u kom ne možemo mi očekivati da će taj pritisak da splasne. Nema veze, dakle, znate,
znate, da ta obilaznica mora biti izgrađena sa druge strane, jer ovaj put ne može izbiti na manastirsku kapiju, on je bukvalno na kapiji manastira ukoliko se ovo ovako uradi, ali on će neće proći, to je sigurno, ali neka druga vrsta pritiska će se nastaviti. Mi smo svedoci da Visoki Dečani ne mogu da upišu 24 hektara svoje zemlje u katastar, iako su svi sudovi odlučili da je to dečanska zemlja, to je zemlja koja je vraćena 90. godina od onih 800 hektara koje su je komunistička partija Jugoslavije oduzela 46. Dakle, i o tome treba razgovarati. Naravno, tu su veliki strahovi, jer nisu Dečani samo ovo što mi vidimo. Dečani su ogromna zbirka ikona, ogromna zbirka starog nameštaja iz srednjeg veka i svih drugih knjiga i tako dalje. Kroz tu zonu zaštićenu kuda prolazi put, u duž te zone nalaze se i duž tog puta nalaze se isposnice od kojih su neke oslikane i iz 14. vijeka. O tome se, to je čitav jedan kompleks, to je čitav, da kažem, vrh jedne civilizacije i naš problem. Inače, kako da objasnimo i sebi i drugima šta mi to čuvamo na Kosovu i Metohiji, jeste sadržan u činjenici da je teško objasniti da čuvate jednu civilizaciju i da čuvate njen zenit, njena najvažnija dostignuća. Da, pa bilo je ono poređenje, možda ne najsrećnije, kada je Notre Dame goreo, pa su mnogi rekli gde ste bili kad su gorele Ljeviška od Igitrije u Mušutištu i mnogi druge naše svetinje. Jeste, zaista dobro ste to poredili, ali znate, ne treba to na takav način porediti. Dečani su istinski naš Notre Dame. I ako nekako treba da predstavimo svoje kulturno blago, onda to možemo raditi i na takav način. Dakle, jeste, Dečani su srpski Notre Dame, kao što je Bogorodica Ljeviška, srpska Sikstinska kapela, kao što je Gračanica katedrala u Šartru, kao što je Patrijaršija naš Saint-Denis. I to je zaista tačno, ali mi moramo živo učestvovati u tom problemu, jer to se naravno tiče najviše nas, ali se tiče i čovečanstva, koje bi preko UNESCO trebalo da reaguje, ali znate, mi smo svedoci da se nije moglo reagovati kada su u pitanju Budine statue u Afganistanu, Palmira, Nacionalni muzej u Iraku, i to je onaj oprez koji mi moramo da zadržimo i da kažemo ne, ovo ćemo mi čuvati, to je naše vlasništvo, jer ovde se radi o problemu, suština je u tome da kosovske vlasti po modelu koji vidimo u Crnoj Gori hoće da promijene vlasništvo naših svetinja i da ih na prvom nivou pretvore u neke muzeje u kojima će kustosi objašnjavati kako je to nacionalno blago Kosova. I, znate, to je sada kaže opravdanje ekonomija, pa objasnite mi molim vas kakva je to ekonomska evropska žila kucavica između Plava i Dečana, da joj se moraju žrtvovati Visoki Dečani. Pa savremena društva mijenjaju trase autoputa zbog drveta starijeg od 200 godina, a mi imamo Visoke Dečane koji vekovima svojim ukupnim značenjem za sve nas i za ovaj prostor govore da moraju biti sačuvani. Pa vi se sećate šta je bilo u Srbiji pre 3 godine kad je jedan hrast se našao na trasi autoputa. Cela Srbija se digla za Boga da nam ne donese lošu sreću to što će taj hrast da bude posečen, a za Dečane nismo baš toliko glasni. Hoću na kraju, ako se slažete Živojine, da zamolim Beograđane i sve druge koji nas prate sada, ima ih iz Amerike, iz Nemačke, iz Australije, da se priključe vašoj Facebook stranici Dom kulture Gračanica, pa da vide u stvari koliko je pametan i vredan srpski narod na Kosovu. Vi imate više kulturnih događaja online i uživo nego neki kulturni centri u Beogradu i Novom Sadu, recimo. Hvala vam na toj podršci koju nam pružate sada, i to je zaista važno za nas. Stvarajuća kultura koja može i ne mora da se direktno naslanja na naše tradicije na Kosovu i Metohiji, nešto što je vrlo važno i nešto što daje ukupnost životu, nešto što zapravo suštinski podržava život i što suštinski se naslanja na
na naša najvažnija ostvarenja. Dakle, ne možemo, ovdje se život nije prekinuo, mi smo suštinski dio Kosova i Metohije, mi smo suštinski dio grada, mi zapravo smo u tim getima u kojima sada živimo, izbačeni iz gradova, nastavili život svojih mrtvih gradova i gradova iz kojih smo izbačeni, i samim tim naša likovna scena, naša književna scena, naša pozorišna scena, naši stvaraoci, različiti vajari mladi, tako da zaslužuju veliku pažnju, i oni nisu ništa gori od stvaralaštva u Užicu, u Pazaru, u Nišu i tako dalje. To je život, jer negde, znate, kada imate problem i kada živite sa problemom tako dugo, umetnost nađe najbolja, umetnost i duhovnost nađu najbolja rešenja, i ona progovore kroz nas i progovore kroz stvaraoce i daju jedan fantastičan odgovor na stvarnost koja nas okružuje. Nikad nije bilo lako Srbima na Kosovu i Metohiji, ali ove poslednje dve decenije su stvarno ogromno iskušenje. Vama mnogo hvala što izdržavate i što ste našli vremena da se i nama jutros javite, Živojne. Hvala i vama. Uživo iz Gračanice, poznati novinar i direktor Doma za kulturu u Gračanici, Živojin Rakočević. Vremenska prognoza, pa onda vas upoznajem sa jednom mamom lavicom, ženom koja je u ovom trenutku praćena od strane više od 8000 ljudi na Instagramu, zato što njen život od pre 3 godine ima novi smisao. Vuka.